To jeste jedan od segmenta moje igre koji su izuzetno dobro funkcionisali. Danas sam uspeo da u nekim presudnim trenucima izvučem sebe iz nevolje preciznim i dobrim servisima. S druge strane, drugi servis je isto bio dosta dobar, efikasan, konstantno sam menjao uglove i pokušavao da ga izbacim iz ritma, što mi je uspelo. Mislim da sam bio dosta čvršći sa backhand strane, što nije bio slučaj pre 5 dana kad smo igrali u grupnoj fazi. Najbolji mogući meč za kraj sezone, nisam mogu kažem da poželim bolji završetak godine koja je bila najbolja u mom životu. Pa upravo to, mislim da je činjenica da je jedna takva sportska veličina u mom timu meni doprinulo dosta sa te psihološke strane. Mislim da sam ojačao i da sam mnogo uspešniji u duelima sa mojim najvećim rivalima, i ja mislim da je tu njegov najveći doprinos, upravo to što razume sa kakvim izazovima i situacijama moram da se suočim na terenu. Mi o tome dosta razgovaramo, tehnički i taktički. Naravno, to su neki detalje, sitnice, nisu to neke velike promene, ali on se jako dobro klopio u naš tim koji je već fantastičan, tako da ja njima dosta dugujem, i ovaj definitivno isto njihov uspeh. Hvala. Hvala. Čestitke.